znam da, da sve škole se trude, zaista na lokalu, i sve škole daju maksimum. Ne mogu sada da kažem ova škola je bolja, ova i tako dalje. Svi mi se trudimo i svi radimo jako dobro i jako kvalitetno. A mi smo imali jednog izuzetnog vizionara 2002. 2003. godine kad smo se zaista ozbiljno reformisali sa ozbiljnim obrazovnim profilima, profili koji su jako kompatibilni sa privredom, sa industrijom, sa tržištem rada i mi od onda više nemamo zaista nikakvih problema. Samo da vas podsjetim, 2007. godine mi smo dobili tehničara mehatronike. Među 5 gradova u Republici Srbiji Pirot je dobio tehničara mehatronike, a to je jedan fantastičan smer, odličan smer za privredu, za industriju, pogotovo za ovu našu sredinu. Tako da je sve to nekako krenulo tim putem. Sada da ne spominjem robotiku, da ne spominjem hidrauliku, da ne spominjem pneumatiku, da ne spominjem veštačku inteligenciju, sve to sad ovde prisutno u tehničkoj školi. Kako to vidimo i kako znamo da su tako dobri? Ne samo da dolaze naši partneri iz Srbije, evo pre neki dan su bili iz Lazareca, a Lazarevac znamo da je blizu Kolubare, to je kompanija koja ima 14.000 zaposlenih, ljudi se dive kako smo mi opremljeni, a mi se svakodnevno opremamo, znači što bliže da smo privredi i industriji koja je poprilično razvijena u našem gradu. I mi smo ti koji treba upravo da razvijamo privredu i industriju. S punim pravom to kažem i mislim da je put tehničke škole zaista, zaista sjajan. I pored toga što smo povezani sa privredom, sa industrijom, mi smo odlično povezani sa fakultetima, sa naučno-istraživačkim institucijama. Odličnu saradnju imamo sa Mašinskim fakultetom iz Niša, odličnu saradnju imamo sa Elektronskim fakultetom iz Niša, sa Akademijom tehničko-vaspitačkih strukovnih studija iz Niša, sa Saobraćajnim fakultetom iz Beograda i mi gotovo svake godine u našoj školi po 4, 5, 6 naučno-popularna predavanja održimo u amfiteatru tehničke škole. Da nauku jednostavno približimo našim nastavnicima, našim profesorima, svakako i našoj deci. Kao što rekao, naši obrazovni profili su jako kompatibilni sa današnjicom, sa vremenom koje je potrebno za rad. Pretpostavljam da se ovo podrazumeva i podršku i lokalne samouprave, ali i ministarstva prosvete. Jeste. Mi smo par godina napravili zaista izuzetnu saradnju, mogu slobodno da kažem, sa ministarstvom prosvete, što se to i vidi. Dobili smo čast i priliku, ja sam juče malo to i naglasio, da smo jedina škola u Republici Srbije 11. maja bili domaćini državno takmičeni iz istorije, gde je bilo 343 republičkih takmičara iz najboljih gimnazija i srednjih stručnih škola u Republici Srbiji, a već samo tamo 17. i 18. maja bili smo domaćini velikog republičkog takmičenja Mašinskih škola u Pirotu. A to je tako bilo isprogramirano, tako bilo određeno, da sam se ja sada na Koponiku pomalo uplašio, moguće da smo mi to tako dobro odradili, a svi predstavnici ministarstva prosvete su bili, osim naše ministarke koja je bila prezauzeta, ali ceo njen tim je bio na Koponiku i zaista je mogao da čuje samo reči hvale o tehničkoj školi u Pirotu, kako se to organizuje, kako se sprovodi i kako se realizuje jedno tako ozbiljno i kompleksno takmičenje. To je što se tiče ministarstva. Tu je odmah i ministarstvo nauke. Mi smo, samo da vas podsjetim, u oktobru mesecu imali jedan ozbiljan ovde festival nauke. Srbija, zemlja nauke, zemlja inovacije. Posle Niša Pirot je dobio tu čast i privilegiju da tehnička škola u saradnji sa ZIP centrom bude domaćin jednog festivala nauke gde su zaista došli ozbiljni naučni radnici da približe nauku svima nama na neki način. Ali bez podrške lokalne samouprave, bez podrške grada Pirota, sve ovo ne bi imalo smisla. Tako da tehnička škola godinama, da ne kažem decenijama, odlično sarađuje sa lokalnom samoupravom. Mnogo je uloženo u tehničku školu, mnogo smo dobro opremljeni i tu nije kraj i dalje ćemo se opremati, a bez te podrške lokalna samouprava, podsjećam, i Tigra Tajersa. Pa mi smo zadnje dve godine, ako smem slobodno da kažem, od Tigra Tajersa dobili 64 vrhunska računara.
To nijedna škola u Republici Srbiji nije. A zašto smo dobili? Dobili smo da bi kvalitet nastave podigli na viši nivo. Jer srednje stručne škole su se reformisale pre 10 i više godina. Mi radimo modularno, mi radimo timski, mi radimo u malim grupama. Kod nas je uspeh zagarantovan. I zato je uspeh upisa ovakav kakav je. Znači, kampanja upisa kod nas traje od 1. septembra do 31. avgusta. Ali je i upis na fakultete vaših učenika definitivno zagarantovan. Jeste, jeste. Mi smo u ponedjeljak imali ozbiljan sastanak sa dekanom Mašinskog fakulteta. On je doveo svoj tim, ja sam poveo moje najbliže saradnike i nekako radovao se i Mašinski fakultet, radovali smo se i mi, jer smo sjajno prošli na upisu, nešto slično i sa Elektronskim fakultetom u Nišu. Znači, naši đaci, da ne kažem, studenti sada upisuju ozbiljne fakultete, državne fakultete i oni su tamo gotovo najbolji studenti. Tako će biti i nadalje, samo će biti još i bolje, još i kvalitetnije. Imamo odličnu opremljenost naše škole. Mi smo prošle godine, samo da vas podsjetim, dobili jednu multimedijalnu, fantastičnu učionicu koja je pretvorena u skening centar. U datom trenutku da bude i skening centar jedan od najlepših, najkvalitetnijih i najboljih skening centara u Republici Srbiji. Odmah pored toga se nalazi jedna učionica budućnosti. Učionica sa najsavremenijom didaktičkom opremom koja se trenutno koristi u Republici Srbiji. To su takozvani makers labovi. Tu imate sve. Detetu ne može biti dosadno ama ni jednog trenutka. Profesor je jedan gospodin, da tako kažem, jedan instruktor koji samo usmerava, kanališe i vodi decu da rade svojim tempom, svojim intenzitetom, ali na onim mašinama koje su potrebne njima.